fort vidéo. Hvala na poslušanju. Od godinu dana MUP nema direktora policije, dakle šta je konkretan razlog, pa još... Organizovane kriminalne grupa koji su čini strani državljani, ako ni sve tortonskih pušaka, ili ja sam poslao da je kao neko molku pitanje, nikad mi nije od... standard pripadnika, to prosto možda treba istaći i što treba da bude i primer i drugo. Evo, hvala.